Neka slepo prevedu ovaj, za ove božićne praznike. Znači, što pričamo, ko što smo i pre, samo je to što ne spavamo u istom krevetu. Ovaj, pa... Ovaj izda, ovo su koje teške reči nego izda, to je odvratno. Ovaj, pa nije, mislim ja da ona mene izdala, nije me izdala. Ti si nju izda. Bože, kurva. Živo vole mene, pa ti si nju izda. Ne mislim da ona mene izdala uopšte, Saška zna odlično šta radi i Saška zna da sam ja njoj jedini prijatelj u kući. Bila sam bolest, ti bila svađa. Ovaj, ja sam taj koji je tu uvijek za nju i koji kad ovako ceo dan obilazim i podržavam. I ona zna i ona i Marko da sam njima jedini prijatelj ovde i to je to.